Arena Cloud, aplikacija za sve pametne uređaje. Na oba duela koje su otvorila ovaj prolećni deo bio je strelac i protiv Napretka i protiv Novog Pazara. Evo velike šanse, u šta je sada promašio Jović. Sveć jedan gol u senjorskom dresu Partizana. Ovde kakva reakcija katastrofalna Pavišića. Pogledajte. Ne znam šta je jednostavno očekivao ovde Pavišić da će se desiti, ali Lazović